li da čujete najbolji koncert u svom životu? Alo Vera, ja već osjećam da će večeras biti ludo. Baš osjećam da će biti ludo. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Hvala vam što zajedno pokazujemo da muzika nema i ne treba da ima granice. Ne znam što mogu da vam kažem, ajde, prići ćemo kasnije, ajde sad da pevam na mene. Hvala, uživili.